Prikupljaj i primjenjuj znanje u malim količinama je prvo od 14 pravila učenja. Ono ti kaže da umjesto da uzmeš jednu materiju i naučiš sve što može na ovoj planeti Zemlji da se nađe u određenoj temi i tek onda kreneš da je primjenjuješ, ti u stvari uzmi i nauči samo onoliko koliko ti je potrebno da primjeniš to i onda sutrada naučiš nešto novo i primjeniš i tako dalje. Like i follow za još. Ne postoji neuspeh, samo lekcija je drugo pravilo učenja. Svaki put kada pokušaš nešto novo, kada učiš nešto novo, vjerovatno će ti se desiti da pogrešiš. Nemoj tada odustaneš, već nauči na svojim greškama. Zamisli kada si prvi put pokušao da naučiš da šetaš i kad si pao, odnosno kad nisi uspio da šetaš, da si odustao od učenja šetanja, gdje bi ti sad život bio. Tako da ako imaš sposobnost da naučiš na svojim greškama, bit ćeš nezaustavljiv. Like. Oni nikad nisu krivi je treće pravilo učenja. Kada god radiš nešto, učiš nešto novo, nikad ne možeš da kriviš eksternu stvar, profesora, knjigu, vreme, svet, univerzum, tvoje prijatelje. Zašto? Zato što ti onda nisi u kontroli. Ali ako kriviš sebe, ti onda možda preuzmeš kontrolu, možda naučiš od neuspeha i to je glavna stvar da naučiš na greškama. Like i follow za još. Uči aktivno, a ne pasivno je četvrto pravilo učenja. Kao što ne možeš da naučiš da igraš fudbal gledajući utakmice, tako ne možeš ni da položiš ispit samo razmišljajući o tome. Treba da radiš simulacije kontrolnog ili ispita i tako ćeš moći najbolje da proceniš da li si savladao određenu materiju i da li si spreman za kontrolni. Like i follow za još. Nemoj da ponavljaš negativne događaje. Peto pravilo učenja. Da li se neka loša stvar već desila, pao si ispit, pa ti sad u glavi sebi ponaša, ako sam pao jedan, paš ću još jedan, zato bolje da ni naučim, to će te sprečiti, a ti zapravo učiš i da izađeš na ispit i da ponaš. Tako da nemoj da ponavljaš u sebi negativne događaje, pogotovo ako se još nisu ni desili, nemoj da ih izmišljaš, neće ti pomoći. Like i follow za još. Nauči kako učiš je šesto pravilo učenja. Neurolingvističko programiranje je dalo četiri kategorije učenja. Prvo jeste nesvesno neznanje. To je kada radiš nešto pogrešno, a nisi svestan da si pogrešio, ne znaš kako popraviš problem. Drugo je svesno neznanje. To je kada si svestan da si pogrešio, znaš kako da ga ispraviš. Treće je svesno znanje, to je kada znaš da si tačno uradio, znaš zbog čega si uradio i četvrto je nesvesno znanje, a to je kada intuitivno znaš tačan odgovor, ne moraš da razmišljaš tome, ne trošiš energiju na razmišljanje, like i follow za još. Budi spreman da prolaziš kroz period bola je sedmo pravilo učenja. Svaki put kada pokušaš da naučiš nešto novo, da li to bilo znanje ili veština, neka nova tehnika, prolazit ćeš kroz period neuspeha, jedan neuspeh, drugi neuspeh, treći neuspeh i imat ćeš osjećaj da je to jednostavno nemoguće i želit ćeš da odustaneš. Ali nemoj, jer ako odustaneš, nikad nećeš moći da naučiš to, ali ako nastaviš, probaš još jedno, probaš još dva put, možda ćeš uspjeti. Like i follow za još. Nemoj tražiti od tvojih prijatelja, od tvoje porodice dozvolu, je osmo pravilo učenja. Nemoj tražiti dozvolu da odustaneš, nemoj tražiti izgovore, nemoj da kažeš dosta mi je, umorio sam se. Normalno je da će tvoji prijatelji reći, ma dosta si učio, idemo na fudbal. Normalno je da će tvoja mama reći u redu i sunce moje, odmori malo, ali nije u redu zato što praviš izgovore. Like i follow za još. Testiraj nove ideje je deveto pravilo učenja. Svaki put kada pokušaš nešto novo, na primjer da naučiš memorijsku tehniku, možda ona ne može da se primeni za taj određeni problem koji imaš, ili ti nije jednostavna za razumevanje, ili možda ti se ne sviđa. To je sasvim u redu, jedan video snimak na 20-30 različitih memorijskih tehnika, probaj sve pa ćeš uzeti jednu koja ti se sviđa. Like i follow za još. Kada nešto radi, shvati kako i zašto to funkcioniše, je deseto pravilo učenja. Pre neki dan dao sam vam tehniku kako zapamtite države i njihove glavne gradove. Ti si ih primenio, dobio si pečat na kontrolnom. Sada se zapitaj zašto je ta tehnika funkcionisala za mene i kako ona funkcioniše. Zašto? Zato što to kada shvatiš, to isto znanje moći ćeš da primeniš i na nekim drugim stvarima. Dobro? Like i follow za još.
Ako ne znaš kako se nešto radi, nemoj da ideš, je 11. pravilo učenja. Dakle, ako imaš nešto što ti nije jasno, ti pa sad imaš čas iz matematike i nije ti jasno kako se rešava određeni zadatak, kada zvoni, nema ideš kod drugara, nema na odmor. Ideš kod učiteljice, kod profesora, kod nastavnike i pitaš ja ti objasni kako se radi taj zadatak. Dobro, like i follow za još. Budi okružen ljudima koji su bolji od tebe je 12. pravilo učenja. Verujem da si čuo, ti si prosek 5 ljudi s kojima se družiš. Pa to znači ako ljudi s kojima se družiš su daleko iznad svih ostalih mnogo bolji i ti ćeš s vremenom da porasteš na njihov nivo i bit ćeš daleko iznad proseka, tako da klikni like i klikni follow, vidimo se u sljedećem video snimku. Pobrini se da odnos uloženog truda i rezultata koji dobiješ se stalno poveća. Kada pogledaš moj video snimak i naučiš kako je čitaš duplo brže, nije poenta da ti učiš i dalje 4 sata samo pročitaš duplo više, već je poenta da isti materijal pročitaš za duplo kraće vremena kako bi imao 2 sata više vremena da se igraš, gledaš filmove, serije, piješ kafu i ostalo. Like i follow za još. Završi ono što si započeo je 14. i možda najvažnije pravilo učenja. Većina ljudi kada počne da radi nešto i kada se susretne s nekim problemom, kada postane teško, oni odustanu. Ali baš tu je najveća količina učenja, kada ti imaš neki problem i naučiš kako ga savladaš, tako da nemoj da odustaješ. Like i follow za još.